U vremenima kada se mnogo govori o životnoj sredini, ima onih koji svoje reči pretoče u dela. Onih koji su svakodnevno na terenu, trudeći se da životnu sredinu sačuvaju i očuvaju na pravi način. Već 7 godina Udruženje za ekologiju GEA organizuje EkoFest s ciljem nagrađivanja onih koji rade na zaštiti životne sredine i trude se da prirodi vrate ono što im daje. Ljubitelji prirode, ljubitelji zaštite životne sredine su se odazvali, dali su svoje favorite, dali su svoje aktiviste koje smatraju da treba. I mislim da smo prvi put imali debatu vezano za to, zato što nam se prvi put javio neko ko smatra da neko ne treba da dobije. To nije bilo u istoriji do sada, tako da smo na neki način i naterali ljude da razmišljaju. Da li je neko zaslužio, da li nije, ali na kraju danas svi razmišljaju o ekologiji. Izložba je takođe tradicionalnog karaktera. Ona je nastala kao deo volonterskih aktivnosti u sklopu projekta Volonterski klub Pirot. Volonteri Volonterskog kluba Pirot su obišli nekoliko sela, obišli su čak i Pirotske ulice, jer smo ove godine ubacili akcenat na probleme u gradu. I mogu da se pohvalim da smo došli do jednog zaključka da su Pirotske ulice čiste. Problemi su uglavnom ispred zgrada, problemi su ispred malih površina za koje, kao što sam i 1000 puta rekao ranije, ne mogu naši sugrađani kriviti javne institucije, već sebe same. Na EkoFestu dodeljeno je 10 zelenih ordena. Među dobitnicima zaslužni pojedinci i organizacije koji su svojim radom, organizacijom, idejama i upornošću uspjeli da naprave pomak u očuvanju i zaštiti životne sredine. Ja želim da kažem da je ovo jedna stvarno lepa manifestacija dodele ovih zelenih ordena. Odred izviđača već duži niz godina učestvuju u volonterskim akcijama čišćenje, da kažem, znači zaštite i održavanje životne sredine. Zaštitimo životnu sredinu da nam bude sutra bolje i lepše u njoj. Kada je zaštita životne sredine u pitanju, onda je sve jedno da li je neko penzioner, đak ili radnik ili bilo šta. A vi ste rekli da to nama bude podstrek, a naša je ideja da upravo mi budemo podstrek mlađima, tako da posvete mnogo više pažnje zaštiti životne sredine i ono nešto nas očekuje u budućnosti. Moja inicijativa je bila da se sa Aleksandrom priključimo volonterskom radu. Radili smo Staničenje, radili smo Crnokrište, radili smo u Prčevcu i uvek sam sve svoje obaveze uspevala da se odazovem i akciji i mislim da smo postigli nešto korisno. Ono što je zanimljivo, uvek ste vodili i decu. Jeste, da, moja deca su uvek i htjela do duše da idu i njima je bilo mnogo zabavno, pogotovo kad smo išli da radimo vrelo sa Gopom. U Udruženju GEA najavljuju brojne aktivnosti do idućeg EkoFesta. Ministarstvo turizma i omladine podržava aktivnosti i projekte koje realizuje Udruženje GEA. Na EkoFestu nastupio je kao i prošle godine bend Ignited.